Da je ovaj snimak se upravo završio na beogradskim rekama, na ušću dveju naših reka i mi pričamo upravo na ovu temu, nastavku emisije za Beograd, o promociji Beograda, o tome dakle, koliko Beograd pruža šanse za različite manifestacije, ali dakle, o svemu onome što predstoji u ovom gradu u narednim mesecima. Tijana Maljković sa nama u studiju emisije za Beograd ispred Gradskog sekretarijata za privredu. Dobrodošla. Dobar dan. Kada govorimo o vestima prethodnih dana, onda dakle, u medijskim naslovima, odnosno novinskim, pojavila se priča o promociji 7 dunavskih tvrđava. Zapravo, o čemu je reč i o kakvom programu? Jeste, eto, vi ste prvi koji ste krenuli sa inicijativom, nam nešto više ispričamo o tome. To je priča krenula sa naše tvrđave Beogradske, koja je napravila inicijativu za izložbu 7 tvrđava koje se nalaze na reci Dunavu. Ta tvrđava je bila u našem kulturnom centru u Parizu tokom leta i moram da kažem da je interesovanje bilo jako veliko. Tvrđave su napravili neki dogovor međusobni, fotograf je obišao njih, napravio neku priču o tvrđavama generalno i izložba se zove Dunav, putnik, umetnik i svedok. Mislim da dosta govori o reci, vjerojatno koliko je tu priča na njoj postojala i kao na tim tvrđavama. I moram da kažem da smo došli na ideju da možemo da spojimo privredu, turizam, reku i ono što Beograd i Srbija nude, to su kao nekada što su dvorci francuski postali popularni i dan danas su zaista velika atrakcija, tako i mi možemo da iđemo sa tim zajedničkim proizvodom. Što se tiče tvrđava, u pitanju su naša Beogradska, Novosadska, Petrovaradin, zatim Smederevska, Bačka, Ramska, Golubačka i Fetislav. Da ne zaboravim neku, sam morala pročitati. Mislim da ćemo potpisati protokol i to vrlo brzo sve lokalne samouprave. Protokol će biti potpisan kod nas u Beogradu i tokom dana Evropske baštine. Ja se nadam da će to baš biti na našoj Beogradskoj tvrđavi. Sada kada govorimo o samom načinu promovisanja dunavskih tvrđava, šta tu možemo bliže dakle, objasniti gledaocima? Moram da kažem da su neke od njih renovirane, neke su trenutno u rekonstrukciji. Bitno je jako da svima je prilaz vrlo omogućen i da postoje vodiči koji mogu da vode ture na njima. Neki imaju više iskustva u turizmu, neke manje, ali upravo smo tu zato smo spojili i ministarstva i kulture i turizma, telekomunikacije i trgovine, takođe saobraćaja zbog tog drumskog i vodnog saobraćaja i pristupa. Takođe tu su nam pristani vrlo bitni, taj nautički turizam na kome radimo. Negde postoje pristani, negde ne, ali upravo to želimo i da razvijemo i da imamo jedan zajednički proizvod gde možemo posjetiti za jedan vikend možda svih 7 tvrđava ili možda po izboru jednu ili dve. Nadamo se da ćemo moći da izađemo sa gotovim proizvodom već početkom sledeće godine i da turističke organizacije, što lokalne, što nacionalne, mogu ponosno da istaknu taj proizvod. Turistička organizacija Srbije dugo promoviše Dunav i zaista dosta toga na Dunavu što se dešava, ali mislim da je ovaj proizvod jedinstven i da treba da ga iskoristimo najbolje što možemo. Da, to su jako lepe vesti. A kada govorimo o beogradskim rekama, Karneval brodova je manifestacija koja sad već 11. put u Beogradu se održava i zaista te večeri, odnosno tog dana, Beograd nekako živi dakle, na rekama i uz različite, na vodi, da, i različite brodove koje viđemo. Kako nas program očekuje ove godine? Mi smo malo nešto pričali ove nelje na tu temu, ali još detalja ćemo čuti sigurno od vas. Pozivamo sve u subotu od 18 časova da se spuste na pristanište. S jedne i druge strane reke potpuno je nebitno. Jako je bitno da budemo na reci. Zašto? Zato što imamo karnevalske trupe na samoj obali. To su neke dečije, malo starije. Jako bih voljela da možemo svi da se maskiramo, bar nešto. Aha. Neki cvet u kosi ili možda dečica mogu doći potpuno maskirana, ali eto na neki način da svi građani doprinesu tom karnevalu i tom raspoloženju. Imamo policijski orkestar koji kreće 18 časova. To je jedna flota i zatim kreće jet ski. To će biti vrlo interesantno. Tim Srbije će nam predstaviti akrobacije na vodi. Nakon toga imamo, da kažem, jedrilice, imamo manje i veće brodove i to će sve trajati paralelno sa muzičkim programom. Imamo band Save the Baby i Dejan Petrović Big Band koji je onako vrlo popularan, svi ga znamo. Mislim da će biti za sve ukuse i za sve generacije. Da napomenem da smo opštine koje imaju svoje marine uključile u to. Prvi put turistička organizacija Beograda je uspela da objedini jer je vrlo teško objediniti sve lokalne samouprave i opštine da mogu da apeluju na brodare da se uključe
priče, da se spuste na reke, tako da će zaista ta povorka biti jedinstvena i vrlo, vrlo lepa. Šta nas, Tijana, očekuje u septembru mesecu? Dakle, leto će još 10-20 dana trajati, a u septembru šta se očekuje u Beogradu? Leto nam je bilo zaista burno. Ne znam koliko ste toga svesni, ali eto mi kao neko koji ispred grada učestvuje svim manifestacijama, moram da priznam da dovezivale su se jedna na drugu. Avgust je bio pun od Beer Gardena, Beer Fest, danas nam počinje Foam Fest na Adi i eto završavamo karnevalom Brodova. U septembru mesecu imamo Fish Fest koji počinje od 3. septembra, nakon toga imamo Nike Marathon 6. septembra i posle toga polako ulazimo u Dan evropske baštine. I ono što je vrlo interesantno, to su Belgrade Investment Days. Nešto što eto, nije možda turistička atrakcija, ali je bitno što povezuje investicije u svakom smislu za grad Beograd. Da. Kada govorimo o letu, kažete, bilo je puno manifestacija. Mi smo takođe o tome obaveštavali gledalce putem emisije za Beograd. Što se tiče dakle, posete manifestacijama u Beogradu, jeste li zadovoljni? A sa druge strane, dakle, imali smo i imamo veliki broj turista koji se na svakom koraku u Beogradu može se čuti strani jezik. Jeste. 14% odnosno na prošlu godinu prihod od boravišne takse zaista veliki za prvih 6 meseci veći odnosno na prošlu godinu 33 miliona i nešto, skoro 34. Veoma je dobro za grad. Mislim da upravo ugostitelji i direktno naši privrednici mogu da svedoče da imamo jako puno stranaca koji i ručavaju i kupuju u našim prodavnicama. I vrlo je bitno da posećuju prodavnice naših brendova i naših kreatora. Na taj način zaista pomažemo razvitak privrede. Beer Garden je okupio veliki broj domaćih proizvođača piva. Takođe je Beer Fest isto. Poslednjih dana Beer Festa smo imali preko 100.000 posetilaca. Bilo je dosta stranaca koji čak ne razumeju naš jezik, nisu ni iz regiona. Što dosta govori o tome da je Beer Fest zaista prerastao region i imali smo goste iz Brazila, Argentine, Velike Britanije. Dosta govori o tome i mislim da je Beograd zaista destinacija za manifestacije različitog karaktera. Šta je još ono što nam možete otkriti, a da se planira u narednom periodu kada je Beograd i promocija ovog grada u pitanju u prethodnoj godini, odnosno u prethodnoj sezoni, hajde da kažemo, dosta ste puta boravili u inostranstvu na različitim sajmovima koji su promovisali različite gradove, uključujući i Beograd. Hoće li biti i dalje takvih aktivnosti? Jeste. Trudimo se da potpisujemo protokole sa većinom glavnih gradova, država u regionu i Evropi. I gradonačelnik takođe ima puno obaveza što se tiče i oktobra meseca. Imamo veliku godišnicu sa gradom Pekingom gde će i on predstaviti Beograd takođe. Nakon toga postoji mogućnost da se Beograd i predstavi možda u Americi na neki način, što nam otvara vrate zbog letova koje će sledeće godine da ostvari Air Srbija. I takođe sajmovi nam predstoje od septembra. Je sezona sajmova otvorena. Mislim da ćemo imati dosta toga i novih proizvoda koje sam Beograd nudi. Turistička organizacija Beograda je paralelno radila na nekim letnjim, jesenjim i zimskim proizvodima. Imaćemo puno informacije oko toga i nove manifestacije koje nas očekuju. Tako da godina jeste da možda ide ka kraju, ali za nas nikako se ne završava. Puno toga radimo i mislim da ćemo građani biti ponosni šta je ono što spremamo za jesen i za neke zimske praznike. A redovno ćemo ih obaveštavati. Naravno. Hvala puno, Tijana, na izdvojenom vremenu.